Generalno se dešavaju
su nam se dešavale. Hvala Bogu, svi smo zdravi.
se znamo lično već godinama i to je ono što me posebno usrećuje.
proći dobro kod vas, jel? Također moram da se zahvalim i dragim pratiocima koji pomažu rad ovog kanala preko PayPala. Poseban pozdrav za Milku, za Vanju. Zaboravila da vam kažem.
23. bila najbolja moguća, a da će 2024.